sa svetskim događajima? 12, zato što je u Beogradu. Mislim da je stvarno velelepno, prelepo, iskreno. Ja sam prvi put ovde, inače, i preoduševljena sam. A i generalno, mislim, trud i dekoracija, evo, ovo što sam videla do sada, stvarno je prelepo. Mhm, koliko nama nedostaju ovakvi događaji i koliko generalno, jesi razmišljala, s obzirom na to kojim se poslom baviš, da negde ti u Beogradu u neko vreme, kada se vratiš, pretpostavljam, ili na koji već plan, organizuješ neke evente tog tipa velikog? Razmišljala sam, nisam sigurna sam ja baš toliko dobra u organizaciji, koliko sam u prisustovanju i koliko volim da se zabavljam, ali ja to šalo na stranu, generalno, mislim da je jako lepo kada Beograd ima ovako neki događaj. Ipak je ovo jedna od najbitnijih evropskih prestonica i mislim da bi trebali da imamo mnogo više ovakvih događaja. Mm-hmm. Ja moram da pohvalim u tvoj ispad, čuli smo da večeras ova kreacija, ti ćeš nam reći čitav. Jeste, ova je kreacija Nađe Padić, ja moram reći, ovo je zapravo set suknja i top. I leđa su jako lepa isto. I jako mi se dopada, generalno dopada mi se kako stoji, ja volim malo duže varijante, pogotovo u poslednje vreme i mislim da onako za kraj leta super. Tamara, moram da se pitam jedno privatno pitanje, kako je sada kada si udata, jel se nešto promenilo u tvom životu? Nisam još udata, skoro. Pa iskreno, ništa se konkretno nije promenilo, u smislu da mogu da kažem, eto, živjeli smo i ranije zajedno, i stvarno, jedino što onako baš osetim je ta neka ogromna količina ljubavi i od drugih ljudi, od kako smo se verili, ta količina čestitki, lepih želja, ljubavi jednostavno porodice, familije, generalno svih prijatelja je se jako osjeti. I to nešto je trebalo. Nisam znala da će biti tako. A reci mi, kada dođeš u Novi Sad, kada te roditelji vide posle dužeg vremena, verujem da ste sada uz pomoć telefona i svega non stop na vezi, ali onako da ti zameraju što ne dolaziš u školu češće? Definitivno mi zameraju, ali ja se iskupim tako što kad god mogu, kažem njima, šta viš ovaj vikend, ali dođu do Milana, volim da iznenadim prijatelja avionskom kartom, da budu kod mene, meni je to onako win-win što bi se reklo, svako pobedi kombinacija i generalno jako volim kada ja ugostim prijatelje i porodicu. Tako da... Dalje ostaje u koferima ili planirate možda neku nekretninu da se smestite u jedno mesto i da to bude vaš do kraja života, kako se kaže, onako ljubavno gnezdo? Definitivno. Zapravo ja sam onako velika sanja, ne bih znao da se možemo sivo da je odlična investicija i ne planiramo jednu nego nekoliko, ako Bog da. No, međutim, za sada moj život i dalje dosta u koferima, ali sa nekom stalnom bazom. Trenutno je ta baza u Milanu, ali možda i u Beogradu uskoro. Vidim da stvarno imamo svašta lepo na pomoć. Kakav si ekonomista i da li znaš da štediš, što me zanima? Ja znam i meni nećete verovati, ali ja stvarno znam da štedim. Generalno, priroda mog posla je takva da izgleda kao da sve što ja radim je trošim. I to dosta radim, definitivno, ali uvijek se trudim da nastavim sa strane bar 70% onoga što zaradim. Mislim da je to jako bitno. Kad sam bila mlađa, to je bilo nemoguće. Nekako u početku, kad tek završiš studije, moraš da popuniš mnogo rupa i kreneš nekako iz minusa, ali onda sad već u 30-im godinama se trudim da više štedim. Dama, si ti imala neke promašene investicije, šta si izvukla? Definitivno, razne promašene investicije, ne samo novčane, nego i vremenske. I nekako, ja kad kažem investicija, vreme je nekako najveći komoditet. Mislim da protraćeno vreme je takođe nešto na što ne treba zaboraviti, ali sve su to lekcije i bitno je naučiti iz svake promašene investicije. Tamara, da li smatraš da je neophodno da neki komad garderobe bude skup da bi on mogao da izgleda lepo? Evo, tebe danas vidim u kreaciji nekoga koji je domaći, da. Apsolutno ne smatram da je bitno da komad, ja imam jako puno različitih komada u svom garderoberu i verujte mi da neke komade koji su, jednostavno mi se tako desilo, ako platim neki mnogo manje komad, a nosim ga hiljade puta, a neki nekad platim dosta skupo i obučem ga jednom i on nekako mi se na kraju ni ne dopadne. Mislim da je
najbitnije da zaista ulažete u komade koji su večni, u smislu da ćete ih nositi iznova. To je prva stvar koju bih savjetovala sve. A druga stvar je da apsolutno je nebitna cena. Mislim da je bitni kvalitet, materijal, a samim tim i koliko se vama dopada neka stvar. Evo sad kad je ovako neki događaj da se dosta žena sredi i obuče neke svečane haljine, ili imaš onu profesionalnu deformaciju kada posmatraš ljude kako su se obukli? Naprotiv. Ja baš danas sam išla u ulicu i tako sad moji prijatelji nekad komentarišu. Ja uvek kažem da nekako imam tu privilegiju da se bavim modom i onda smatram da možda čak nepremjerno sad da ja komentarišem ljude na ulici šta nose, jer je to moj posao. To je kao da, ne znam, profesor matematike konstantno komentariše na pijaci nekoga kako sabira. Mislim da jednostavno nije niti fair, niti korektno. Ja se uvek se trudim da u svakoj kombinaciji nađem nešto lepo, ako mogu nekog da posavetujem da nešto popravi, onda se to uvek potrudim da uradim na lep način. Tamara, ja imam jedno tematsko pitanje. Ajde. Šta je onda na tebi trenutno najskuplje? Da li to haljina, sandale, torbica ili nakit? Pa možda nakit, jednostavno ja volim. I generalno, recimo, ja mogu da nosim haljinu od 20 eura, ali imam onako nakit i torbicu i to su neki moji komadi koje ja volim. Ja volim lep sat, volim nakit, torbica, a sve ostalo, sve dok lepo stoji, to je nakit. Šta imaš više u garderoberu, cipale ili tašne? Mislim cipela, da, recimo cipela, nekako njih brže kupujem, manje razmišljam.